Prosečni naši kupci su imali po 10 do 15 visokih peći. Ti purchase manageri su donosili odluku za 1,5 do 2 milijarde dolara na godišnjem nivou. Znači, sedite sa čovekom koji donese odluku da kupi 2 milijarde dolara godišnje. Mi smo svih ovih godina jako mnogo radili građevinske materijale. Radili smo opremanje hotela Nebeska stolica na Kopaoniku, hotela Crni vrh na Divčibarama, hotela Fruške terme. I to nas je kvalifikovalo i preporučilo patrijaršiji da oni u poslednjoj fazi izgradnje Hrama Svetog Save se odluče za nabavku negde oko 3.500 kvadrata mermera za pod na hramu. Ja sam od 2008. do 2017. bio sales za rudu gvožđa koja je dolazila van Kine, formio ekipu koja je prodavala robu kineskim čeličanama i to je roba išla na brodove. Znači, tu više nije bilo kontejnerskih isporuka, to su isporuke brodova prekookeanskih od 50.000 tona do 170.000 tona. 170.000 tona je 8.500 kontejnera. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Pre nego što najavim današnjeg gosta, da se zahvalim našim partnerima iz IT kompanije Quantox, kao i Mokrogorske škole menadžmenta. Otvoren je novi upisni rok za Memba 2.0, najekskluzivniji program Mokrogorske škole menadžmenta. Ekskluzivni MBA program namenjen vlasnicima biznisa sa preko 8 godina iskustva i top menadžerima. To je već 10. generacija programa koji su pohađali lideri najrazličitijih lokalnih i multinacionalnih kompanija. Predavački tim izbalansira između istaknutih profesora sa lokalnih univerziteta kao i istaknutih privrednika iz regiona. Upisni rok je otvoren do oktobra, a svoj intervju možete zakazati na linku u opisu podcasta ili jednostavno memba.rs. Skaliranje bi dalje neki ono level, ali ako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Danas u gostima imam čoveka koji je preko 20 godina vlasnik uspešne kompanije iz Kine, radi izvoz iz Kine, zastupljen na našem tržištu, ušao u taj biznis kao avanturista, svetski putnik, novinar, u pitanju je Zoran Bogdanović ili ti srpski Alibaba. Zorane, hvala, dobrodošao. Hvala za ovakvu najavu, hvala. Je li dobra najava? Odlična. Otkud u tom biznisu, otkud prvo u Kini, ajmo to da krenemo, to je zanimljiva jedna priča, kako si ti završio u Kini još 80. godina. Pa u Kini sam prvi put bio 87. godine, tad sam bio na prvoj godini studija i ja sam iz Smederevske Palanke i mi smo Palančani. Kad smo došli u Beograd imali jedan poseban biznis, a to je da smo prodavali novine, student. Student se tada je počinjao da bude prvi ozbiljan opozicioni list i mi smo to prodavali. I pošto sam već u vojsci bio, na ulici sretnem ortaka iz vojske Slovenca, Marijana, pitam ga što radiš, gde si, šta si, kaže, sad sam se vratio, bio sam u Kini, transsibirskom prugu. Rekao, kako si bio, gde si bio? Kaže, uzmeš u Moskvi karte, povratne Moskva-Beograd, Moskva-Peking i za 10 dana si u Kini za 120 dolara povratna karta. Tako sam prvi put otišao u Kinu, onda mi se svidelo, pa sam bio i drugi put, pa sam onda bio i 94. da bi 97. sa u to vreme mojom devojkom, a sadašnjim suprugom, otišli u Kinu definitivno i od tada smo i sudbinski, i poslovno, i porodično vezani za Kinu. Šta ti se u tom prvom naletu dopalo tamo u Kini pa si se vraćao? Pa sve je bilo drugačije. Prvo, način na koji sam otputovao u Kinu bio je spektakularan i u stvari to putovanje samo overland mi otvorilo jednu perspektivu kako preći od tačke A do tačke B, gde je to u stvari najvažnije, to putovanje samo. Posle toga sve je toliko bilo drugačije, Kina je negde 84. 5. godine počela da daje prve individualne vize. Tako da smo se zaista osjećali kao zvezde, kao lokalno stanovništvo je zaista imalo mnogo simpatija prema nama, jer smo pokazivali želju da upoznamo jednu zemlju koja je, ne znam koliko sada, od neke 49. 50. bila totalno izolovana, to jest samo izolovana, ali izolovana i od sveta. Tako da je, ja tu, da budem iskren, nisam video neke velike mogućnosti
za biznis. Biznis. Osim toga što sam kupio tamo na nekoj svilanoj pijaci 30-40 metara svile i kad sam je doneo, mamine prijateljice i drugarice su se potukle da dobiju pravu kinesku svilu, da sašiju haljine, ne znam, bluze i tako dalje. I veliki deo tog svog uloženog novca za u celo putovanje, a to je zaista bilo smešno, 2 meseca, $450, jer sam bio on the low budget i tako sam i putovao i mnogo puta posle toga, tako da je, eto, a onda naravno i kad sam se vratio, tad sam bio na fakultetu, na prirodno-matematičkom fakultetu, odsek za turizam, odmah su me svi prozvali Zoki Kinezi, tako onda je već sve bilo. I ostalo, bi bilo jasno. Jeste. I onda si čak imao, pisao si članke iz Kine, vodio si emisiju. Da, pa tu se, šta se onda desilo, da sam ja po povratku sa tog prvog putovanja iz Kine, moja asistentkinja u to vreme, Mirjana Vučetića, sada Deveđić, redovni profesor sada na fakultetu na demografiji, je čula za tu moju avanturu i odmah, pošto sam studirao turizam, je uključila u jedan projekat, za to vreme vrlo interesantan, zvao se IPP, informativno-propagandni punkt u Domu omladine za putovanja mladih i individualnih turista. To je, mislim da je finansirao grad i univerzitet i ne znam ko, ali to je bila, kako da kažem, preteča nekog pokušaja da se informacijama pomogne mladima. Pazite, u to vreme niste mogli u Beogradu apsolutno da kupite nijednu knjigu na engleskom jeziku, bilo koji turistički vodič. Znači, toga nije postojalo, ali je već na zapadu krenula publikacija koju najtoplije preporučujem i koji su postali institucija u tom svetu individualnih putovanja, to je Lonely Planet. Australijski izdavač Tony Wheeler, čuveni, piše prvu knjigu. Sad su oni naravno i na internetu i svuda, ali znači, apsolutno su se nametnuli kao najveći autoritet za pružanje informacije i mi smo probali takav jedan koncept da prenesemo. Koncept je apsolutno zaživeo, imali smo i nešto poput TEDx, talk show-a i već kako se to zove, prezentacija, gde smo pozivali ljude koji su putovali da dođu i u svoje snimke ispričaju ljudima svoje avanture. Posle toga sam se bavio novinarstvom, pisao radio-televizijske emisije i sve se to, kako da kažem, nadovezivalo jedno za drugo. Onda me posle treće godine studija put vodi u Ameriku, učestvao sam na jednom programu razmene studenata Camp America, onda posle opet ponavljam i tako negde i završavam fakultet. Jedan od tvojih pređašnjih gostiju je rekao da smo svi mi koji smo studirali te visoke škole i fakultete u problemu ako posle završenih studija nemaš posao i moraš da ga onako panično tražiš. Ja sam apsolutno imao sve od svoje druge godine studija posao kojim sam nastavio apsolutno da se bavim onog dana kad sam i diplomirao i pre toga. I onda odlaziš u Kinu i postaješ tamo profesor na fakultetu. Pa to je, taj odlazak u Kinu je imao i svoju, da kažem, jedan period pre toga, a to je da sam ja po završenim studijama istrčao svoj prvi maraton u Beogradu, to mi je bila jedna od velikih želja, a onda, pošto sam na svojim putovanjima išao i na krajnji istok i na krajnji zapad, ono gde sam mogao da idem jeste put oko sveta. Pripremao sam se 1-2 dana i krenuo na put oko sveta. Planirao sam da traje 1 dana, trajao je 2,5 godine. Znači, autostopom do Londona, onda London, New York, New York, Los Angeles, autobusom, Greyhoundom, i onda sam stigao u Kinu po drugi put na tom putovanju bez para. Pre toga smo celo leto proveli na Tibetu, vratili se u Peking i nekog 1. septembra ostali bez para. I tada je tek bio u začetku taj posao predavanja engleskog. Ja sam, pa verovatno možda jedan od prvih koji je predavao engleski u Kini, ali na jako visokom nivou. Znači, sa nekim mojim broken English nisam bio native speaker, nisam nikad studirao jezik, mada mi je engleski bio dobar. Predavao sam
na Pekinškom univerzitetu, znači Beijing Dashue i Tsinghua univerzitetu koji je završio i sadašnji predsednik, znači top dva top univerziteta doktorantima koji su se spremali da idu prvenstveno u Ameriku da, da rade svoje doktorate. Znači sada, sada, posle toliko godina, sa ovakvim znanjem, sa tim znanjem engleskog, sad bi mogao da predajem jedino u vrtićima deci od da zabavljaš deca 3-4 godine. Što sad mnogi naši rade. I to, i to jednostavno pokazuje ovaj, kolike su mogućnosti kad se nađete na pravom mestu i u pravo vreme u zemlji koja se strahovito brzo počinje da razvija. Onda su sve karte na stolu, sve je moguće i sve je otvoreno. Ti si tu bio si sve dok iz prve ruke možeš da, da pričaš sad i o tom vremenu, kako je tad bilo, šta si tu vidio. Međutim, šta te to tada motivisalo da ti ostaneš i da kažeš, e, može ovde da, da se živi, može ovde da se nastavi biznis da se pokrene? Šta je to bilo što, što ti je dalo tu neku budućnost, viziju budućnosti? Pa ja sam, ja sam kroz, kroz svoj, taj da kažem, ajde, studentski i posle studentski ovaj, život na putovanjima, uglavnom se izdržavao od rada u restoranima. Znači, od pranja sudova, salate, jedino nisam bio kuvar, bio sam pizza delivery, svašta nešto, znači i na istočnoj obali Amerike i na zapadnoj, u Los Angelesu i tako dalje. Ali ovaj, i onda sam samo po tom jednom aspektu video koliko su velike mogućnosti. Pogotovo u onom aspektu kad, kad, kad su kineski restorateri pokušavali da prave zapadne restorane, a nikad nisu bili u kontaktu, niti ih ta hrana interesuje, niti ta, i tamo je servis drugačiji, znači konobari se drugačije ponašaju, drugačiji odnos prema, prema gostima i tako dalje, ali sam video strahovite mogućnosti da jednostavno nisu znali šta, šta rade. Međutim, šta se desilo? Mi smo, mi smo te godine, izvinjam se, mi smo te godine napustili Kinu. Seli na voz da bi ja završio svoje, svoje putovanje oko sveta, seli na voz i vratili se u Srbiju sa po 10 dolara u džep, posle 2,5 godine. Gde uložiti 10 dolara? Gde uložiti 10 dolara? Onda politika napiše jedan članak i, i urednik i jedan od vlasnika Art televizije me pozove i ponudi mi posle samo 7 dana posao da uređujem i vodim televizijsku emisiju Pasoš geografija na Art kanalu. I to je još jedna stvar ovaj, koja, koja muči mnoge, a to je da misle da ukoliko odu na putovanje i na putovanju provedu jedan malo značajniji period vremena, da im je to waste of life i da je to gubitak. Međutim, svi ti zagovornici tih dugih putovanja, gap year, znači uzeti jednu godinu slobodno, posle srednje škole ili posle fakulteta, jednostavno da se otputuje, da se vidi svet, da se doživi nešto drugačije, da se čovjek mlad izloži najrazličitijim uticajima. I ja sam, ovaj, sad mi je odlutala misao, ali ja sam apsolutno zagovornik toga da treba da se otputuje i da će mnogo bolje i neki budući poslodavac, a u mom slučaju i eventualno neke firme, da vam ponude neki značajniji posao ukoliko znate i ukoliko znaju da vi u svom CV-u imate nešto, nešto tako. Jer ja sam zaista 2,5 godine putovao, obišao celu severnu hemisferu, usput se snalazio, pošao sa inicijalnih 1600 dolara koje sam spržio u roku od manje od 2 meseca i došao u LA bez para, ali znači i to je nešto što me je posle pratilo, a to je ta jedna sigurnost da, da možete da se snađete u svim vremenima, u različitim kulturama, na različitim meridijanima i kažem, eto, meni se ostvarila životna želja da radim i da vodim i imam svoju emisiju. E onda posle 100. emisije dobijamo poziv ja i supruga 97. da odemo u, u ovaj, u Kinu na 2-3 meseca i onda smo definitivno se sve... Ko vas je zvao? Xi Jinping ili... Pa nije nas zvao. Ovaj, u to vreme, u to vreme ovaj, je, je predsednik bio
Jiang Zemin koji predstavlja tu drugu generaciju kineskih komunista, pošto si sad pomenuo Xi Jinpinga, znači Xi Jinping je pripada petoj generaciji kineskih komunista koji vode zemlju, znači idemo Deng Xiaoping, Jiang Zemin, Hu Jintao, pa onda ide Xi Jinping. Dobili smo poziv, to je supruga moja je završila kineski i prevodilac je završila je na filološkom fakultetu, kineski imala godinu dana stipendiju u Pekingu i ona je prvenstveno inicijalno dobila poziv da dođe i da radi kod predstavnika Goše, ja sam iz Smederevske Palanke i ona je bila stipendista Goše, da dođe kod predstavnika Goše Tihoslava Tošića koji je sa svojim suprugom Milicom Tošić imao jedno zajedničko privredno bankarsko predstavništvo u Kini. Oni su to izuzetno uspešno radili, nagomilo im se posao, trebao im je prevodilac i pozvali su Milenu, a meni prvog dana ponudili da se ja odmah uključim u rad te firme. Tako da, kako da vam kažem, početak u Kini nije mogao da nam bude bolji. Možda jedan od najvećih privrednika bivše Jugoslavije, znači koji je bio generalni direktor Goše, gde je imala 12.000 radnika, a došao u Gošu kada je bila radionica od možda 1200-1500 i posle generalni direktor Inex Intereksporta sa 28.000 radnika. Milena i ja nismo imali radnog iskustva, a došli smo da budemo najbliži saradnici jednog takvog giganta u biznisu i to nije bilo ni malo lako. Mislim, sa te strane što smo mnogo toga morali strahovito brzo da učimo, jer možete sad da se stavite u situaciju da ste generalni direktori i da za vas radi 28.000 ljudi i onda dođete u ofis i tu su samo njih dvoje i ja i moja supruga. Znači, neverovatno iskustvo. Tu smo se zadržali 6 meseci i on kaže tu ste još jedan fakultet završili pored mene, jer to je bilo... Ali smo i tu vrlo brzo shvatili čime nećemo da se bavimo. A to je nećemo da se bavimo državnim poslovima, velikim tenderima, da ulazimo u te neke kombinacije, već smo se, ja sam se okrenuo opet svojoj velikoj ljubavi turizmu i u saradnji sa JAT-om, JAT Airliftom, počeo da radim kao njihov predstavnik i vodič u Kini i onda započeo već svoj biznis posle, 5-6 meseci boravka u Kini, to jest maltene imao sam svoju turističku agenciju i organizovao sam dolazak naših turista i potom odlaske na kineski zid na kome sam bio 140 puta. I nije te zborilo. Pa jeste, ali voleo sam tu turu, ali sam bio 85-6 puta u zabranjenom gradu, Forbidden City, na svim lokalitetima i na minus 40 i na plus 40. Ali sam kineski zid voleo zato što sam obično pravio da odmah po dolasku turisti prvog dana vide kineski zid. Jer to je najveća turistička atrakcija Kine, ali svi turisti idu jedno 80 km od Pekinga na kineski zid. I sad vi zamislite vremenska razlika, 6 ili 7 sati dođu komirani, ja ih sačekam na aerodromu, oni odu u hotel, spavaju, odmore se, ali ko spava, ko ne spava, i ja već ujutru u 8 krećemo na turu, oni ne znaju ovde gde su, i onda kad uđe u autobus, oni svi spavaju. Tako da ja onda ne moram ništa da pričam, i onda kažem da vas ne uznemiravam. Evo vi sad, spavajte. Pa spavajte, šta ćete. Tako da je bilo, mislim, šalim se malo, ali i pripremio sam se naravno i učio i čitao, tako da sam imao za 5 dana, koliko su obično trajali ti boravci, 5 dana po 8 sati sam imao, sam mogao da se navijem i da pričam 5 puta po 8 o Kini i o raznim aspektima Kine, tako da je to bilo jako simpatično, ali čak si restoran vodio. Pa jeste. I to je sad nastavak te jedne iste moje ideje, ovo sam već pomenuo pre nekoliko minuta, na najboljoj lokaciji u Pekingu, znači apsolutno najbolja, Bar Street, neverovatno u delu grada Sanlitun, gde su sve ambasade, gde ima najviše stranaca, se otvorilo nekoliko restorana, barova.
I ja jednostavno uđem u jedan bar, pogledam šta rade, vidim da ne znam ništa, nekoliko stranaca, svi se bune, svi se ljute, kvalitet usluge nikakav, kafe, ništa, mislim to, ništa to ne valja. To je 97. godina. To je 97. Mi smo tada išli u restoran Bela u kome se prvi put pila kafa u Kini. Znači prva kafa, jer oni nikad kafu nisu pili. Znači, oni piju čaj, kao što i ja sad. Ostalo ti od Zokija Kineza. Da. I odmah kažem ovoj konobarici pozovi gazdu da hoću da pričam, da napravim ovde žurku, kad je došla žena, ispostavilo se. Ja kad sam mi rekao svoju ideju, ona kaže, ma kakvi, i kad sam mi rekao da sam radio u Americi, kaže, meni takav baš treba. Ajmo mi da radimo po pola. 50-50. 97. godina. Jako bomba ušao. Došao u Kinu, još uvek je, da se vrati malo to je vreme poslednjih godina vladavine Slobodana Miloševića, ambasada. U Pekingu živi samo 300 Srba. Do pred koronu taj broj je došao do 20.000, znači samo 300 ambasada, privredna predstavništva, po neki student i dopisnici naših medija. Znači nema nikoga. Znači sve se zna ko šta radi i sad ja dolazim i otvaram restoran. I zovem ih sve na otvaranje restorana. Bomba. Ali, to je bilo jako, jako dobro iskustvo. Međutim, već sam odmah počeo da se bavim i ovim turizmom. I sve je to tako išlo dobro do bombardovanja Srbije i Beograda, kad je JAT prestao sa tom direktnom, pravom direktnom linijom i jedinom koji smo imali Beograd-Peking. Međutim, šta sam ja radio svih tih godina? Ja sam sve one koji su dolazili u Kinu dočekivao, organizovao njihov boravak u Kini. Mene tada trgovina, biznis, export from China, ništa me to nije interesovalo. Međutim, ja sam im ostavljao svoju vizit kartu sa svojim e-mailom i sa svojim telefonom, naravno. Bombardovanje, niko više ne može da putuje, sve staje, a ljudi već imaju uhodane biznise, nabavke, pogotovo na veleprodajnim centrima u Pekingu najviše i na jugu Kine u Guangzhou, i sad im treba neko ko će da ih servisira. I mene, odmah me, relativno brzo, po početku tog svog haosa, jer je naravno mogao da leti Aeroflot, pa za Aeroflot za Moskvu, pa onda za Sofiju, pa i Sofije su prenosili robu i tako dalje, ali nije moglo da se putuje, nisu mogli ljudi da dolaze tako lako. I prva narudžba mi je bila $400, zaradio sam svojih 10%, $40, i video da ja to mogu da radim, i onda i taj jedan mali poslić mi je bio dovoljno dobra referenca za mnoge druge da krenu i da nam se javljaju da za njih obavljamo poslove nabavke u Kini, i evo to je naš core business i to radimo i dan danas. Znači ostalo je te 99. do danas core business. Pa jeste, s tim da je i sad od tog prvog biznisa sa tom firmom došlo do preko 200 isporuka. Kina u to vreme, malo pre smo pomenuli Alibaba tek kreće 99. godine. Ono što sam ja brzo morao da shvatim jeste, naravno, kako funkcioniše izvoz iz Kine. I Kina i dan danas izuzetno vešto i dobro pokriva čitavu lepezu izvoza iz Kine, što znači od najvećih multinationals koji rade i pokrivaju robama iz Kine ceo svet, isto tako i za ove male kupce koji dolaze i u Kini potroše 1000, 2000, 3000 dolara za nabavku robe. I jedan i drugi i svi drugi kanali su izuzetno dobro organizovani i sve to funkcioniše fenomenalno. I to je bio neki moj početak
da brzo odem i savladam kako funkcionišu veleprodajni centri u kojima se najviše radi. Znači, kupuje garderoba, cipele, kopije. Šaneri. Pa ne bih rekao... Ne, mislim, ovo je šaneri odavde što su vozili, pa da, kad je bilo popularno. Pa da vam kažem, ja imam apsolutno, apsolutno veliko poštovanje prema tim ljudima koji su putovali na kraj sveta da bi uložili novac. Znači, već sam pomenuo tu vremensku razliku. Ceo to je rizik, šta sve to nosi. Ceo rizik, znači, a rizika je bilo na svakom koraku. Prvi rizik je bio kako transferisati novac, kako poneti novac koji ćete vi onda... Ja sam im uvijek pričao, evo, došli ste da potrošite mukom stečeni novac. Znači, pored toga, rešiti problem smeštaja tamo, onda kupovine, promene valute, pa onda kontrole proizvoda, skladištenje, onda slanje, a onda tek dolazi najveći problem carina u Srbiji. Tako da su to ljudi koji su zaista, kako to kažem, i majstori kombinatorike. Priča Branko Babić, baš iskustva iz Kine. Jasno. Pa tu je bio jedan možda jedno jezgro od između 50 do 100 naših trgovaca koji su dolazili. Uglavnom su to bili ljudi koji su imali svoje butike garderobe i cipela, i to su robe koje su po meni ovako iz mog nekog iskustva prve počele da dolaze u Kinu. Paralelno sa tim, naravno, počeli su da dolaze i Kinezi koji su otvarali svoje radnje, ali sa sasvim drugim konceptom. Znači, to je bio taj prvi period veleprodajni centri. Međutim, ja nisam tu video svoju neku veliku budućnost, i odmah sam krenuo da posećujem najznačajniji i najveći sajam, verovatno u celom svetu, eksportni sajam u gradu Guangzhou, provinciji Guangdong, na samom jugu Kine, koji je, opet kao i sve drugo, mnogo, i mi smo živjeli dugo u jednoj atmosferi poslovnih tajni. Ljudi su bili jako nepoverljivi, nisu želeli tako lako da podele neko svoje mukom stečenu informaciju i tako dalje. I tu je bilo jako mnogo raznih anegdota, ali i taj sajam je bio za mnoge poslovne ljude najbolji izvor informacija, koje su to najkvalitetnije robe koje Kina u tom trenutku ima da ponudi. Ja sam od te godine, znači, pa onda sigurno jedno 30-ak puta bio po 15-ak, 20 dana na tom sajmu, i to mi je zaista omogućilo izuzetno dobar uvid u najbolje proizvođače u Kini. I tada se, sad ne mogu tačno da kažem, ali možda to bude ta neka 2000-ta, 2001-a, se i Alibaba pojavljuje na tom sajmu sa jednim malim štandom gde je Jack Ma pokušavao da privuče kineske firme da se oglase na njegovoj platformi. Takvih je, naravno, platformi bilo i drugih, ali on napravio zaista najveći. Koliko je to sajam? Rekao si da je najveći, sad tvoj utisak, prvi put dolaziš, ne znam, bio si po drugim sajmovima kod nas u svetu i sad odlaziš tamo, pričao si mi kako to izgleda, kojih je to razmera. Pa ja zaista mislim da ovako mi je teško da ti sad, da to sad predočim. Znači, tu je bilo dovoljno dve ili tri zgrade od po 3-4 sprata u toj početnoj fazi sajma, kad sam ja prvi put otišao, da bi se onda to preselilo na jednu drugu lokaciju. Znači, sve je bilo u 7 dana, sad je tri sesije po 5 dana, pa između svake po 5 dana pauze. Znači, ja sajam je, mislim, ne znam, kao grad. Od Kalemegdana do Slavije, mislim, mega. I to je sajam gde vi vidite purchase timove najvećih svetskih kompanija, po njih 10, 20, 30 koji idu u grupama, znači IKEA, ne znam, Lidl, svi ovi najveći svetski, sada da ih ne nabrajam, koji jednostavno dolaze i tu na tom sajmu pronalaze svoje buduće partnere i suplajere.
u jednom trenutku znam da je sigurno IKEA imala 400 fabrika sa kojim je sarađivala u Kini, a to se i stalno menja. Znači, stalno smo, mi smo, na primjer, to pokušavali stalno, ukoliko bi imali upite da radimo nameštaj, pokušavali da pronađemo fabrike koje rade za najveće svetske brendove. Tako da Sajam je bio taj, ajde da kažem, neki drugi moj adut u pronalaženju informacija, jer mi smo, pored tog jednog konsultinga koji smo pružali svim našim firmama vezano za Kinu, morali da pronađemo, da radimo sourcing, to je da nađemo fabrike koje će biti za te naše partnere najatraktivnije, najbolje, sa najboljim cenama, najboljim odnosom cene i kvaliteta itd. I evo i ovako malo sam i u pripremi za dolazak ovde kod tebe razmišljao i o tome u čemu je, na primjer, drugačiji taj moj biznis bio u odnosu na mnoge druge, a to je da smo mi samo u nekoj inicijalnoj komunikaciji bi razmenili e-mail sa svojim potencijalnim partnerom. Po nekoliko mailova, eventualno telefonski razgovor i to je to. I partner odluče da dođe u Kinu, ja ga čekam na aerodromu i neretko tu se upoznajemo i krećemo na put. I ja od tog dana ulažem 5 ili 7 dana, 24/7, znači provodim vreme sa potencijalnim partnerom, još uvijek nigde nema para, znači i sad vi možete da uporedite to sa, na primjer, danas nekim e-commerce-om, kad je sve bezlično, kad nigde niko nikoga ne upoznaje, kad to sve je virtuelno, a ja sam morao, znači, da 7 dana putujem sa čovekom, spavam u istom hotelu, svako naravno u svojoj sobi, doručkujem, ručamo, večeramo zajedno, putujemo, gledamo fabrike, pričamo, ja mu pričam o Kini, on pokušava da mi predoči zaista ono što njemu treba, pa onda idemo, pa grešimo, pa odlazimo u fabrike useless, znači gde ne može da potroši ni $100, pa onda nalazimo prave fabrike, pa idemo na sajmove i tako dalje. I to je u nekoliko slučajeva bolelo kad ne dođe do posla, a ti uložiš 7 dana, 10 dana, ideš, šetaš, ostaviš kosti po Kini, a biznisa nikde. Šta kažu, pa ipak nećemo iz Kine. Pa ipak nećemo, ili zaista im to ne ukraj... Mislim, to se desilo zaista nekoliko puta, ali se desilo. Ali se desilo da sam uložio zaista puno energije, puno truda, međutim jednostavno nije kliknulo ili jednostavno sve to što su videli im nije bilo, mada u 99% slučajeva kad se ta priprema odradi dobro, a to je da se zaista shvati šta partner hoće, da mi onda pripremamo posetu, kad vidi svaki dan po 2 ili 3 fabrike ili u veleprodajnim centrima na stotine nekih dobavljača, oni se raspamete, uoče ogromne mogućnosti i tu se, kad su naši poslovni ljudi u pitanju, Kina nametnula pre Turske, verovatno glavni izvor roba je bila Italija, znači ide Italija, Nemačka, pa to postaje sve skuplje, pa se sele u Tursku, pa iz Turske ide se na daleki istok. Sada Kina u nekim robama gubi svoju Koje su to robe? Uglavnom te najjeftinije neke robe. Upravo to možda vezano za tekstil, za cipele, to su sada Vijetnam, Pakistan, Indija, Šri Lanka, Kambodža. Da, ali i dalje se trguje tamo onako kako smo mi trgovali pre 20 i 25 godina. Znači, uz mnogo poteškoća, uz mnogo problema, dok je Kina sada apsolutno se nametnula kao radionica sveta. Znači, jednostavno radionica sveta, mnogo toga se tamo pravi. Izbor roba je neverovatan. A kvalitet, tamo je ostala percepcija iz one prve ture, ono što je dolazilo iz Kine, da je to ono škart roba, međutim, to je neka njihova peta kategorija, ona koja završi u Srbiji. Kako je to izgleda kvalitet? Pa jedna od osnovnih stvari je da su najveći trgovinski partneri Kine, Evropska unija i Amerika. Znači, oni prave, najviše robe prave upravo za ta najprobirljivija, najrazvijenija tržišta na svetu. Međutim,
Isto tako kao što je Kina dominantna sa robama u Evropi i u Americi, u najbogatijim zemljama sveta, isto tako je dominantna i u Bangladešu, i u Kongu, i u, ne znam, Ekvadoru, naravno i u Srbiji. E sad, pa mislim, nema. Nema zemlje na svetu. Ja mislim da sam gledao neke statistike da je samo Švajcarska u nekim godinama imala suficit u trgovini sa Kinom. Ali to je zbog velikog izvoza i ne znam, satova, luksuznih roba, brendova, hrane i tako dalje. I da su oni jedini, znači svi, uključujući Sjedinjene Američke Države, Nemačku, Englesku, svi su u suficitu, u deficitu. E sada, znači, obično bi i naši poslovni ljudi pričali daj mi tu najbolju robu, daj hoćemo da nađemo, ne znam, mi smo se bavili i nameštajem i ovaj, mašinama, izvozili sirovine, izvozimo i dalje propagandni materijal za razno razne kampanje, marketinške i tako dalje. Da ne nabrajam sad sve to i igračke, naravno. Ali, i kad bih odveli na te fabrike u kojima se proizvodi roba, najviše kvaliteta za ta najbogatija tržišta, oni bi rekli, što si me doveo ovde, šta će ovde? Skupo, a? Pa skupo, naravno. Znaš ti gde ja živim i kolike su plate u Srbiji ili mi najviše radimo sa državama, sa prostora bivše Jugoslavije, mi to ne možemo da platimo, pa ja ću za te robu da odim u Italiju. Šta kaže, daj mi jeftinije. Daj mi jeftinije i onda ja odmah brzo reagujemo naravno backup čitav meni, pošto sam uglavnom ja najviše putovao, a putovao sam jedno 150 do 200 dana godišnje po Kini, što je znači jedno 6-7 meseci godišnje, posećujući proizvodne regione i fabrike Kine, odmah brzo i ofis i ja na licu mesta reagujemo i odlazimo u fabrike koje proizvode jeftinije. Robe loše kvaliteta i jeftinije i onda oni kažu pa to... To nam treba. To nam treba. I onda ljudi kod nas kažu pa iz Kine nije kvalitetno. Pa naravno. Znači, šta je jedno iskustvo moje, na primjer, u odlascima i posetama svim tim kineskim fabrikama? Znači, vi kad pogledate, generalno, samo da napravim jedan mali uvod, današnju situaciju Kine jeste najmnogoljudnija zemlja na svetu, teritorija jeste malo veća od Sjedinjenih Američkih Država, ali ne najveća zemlja na svetu. Međutim, zemlja koja nema ni prirodnih bogatstava, moraju da uvoze sve sirovine. Znači, pored toga, nisu ni najveći izvoznik oružja, nemaju vojne baze po svetu, sad su jednu negde otvorili na rogu Afrike, istočno. Znači, bez sukoba, vojnih sukoba, znači, jednostavno krv radi znoj. Proizvodnje. I oni su manuelci i oni vole da proizvode. Vole da proizvode, jer sve, evo i ovde, kod vas u studiju je napravljeno u Kini. Mislim, mnogo toga. Retki su proizvodi koji nisu napravljeni. Toliko su dominantni. E sada, pošto su oni manuelci, pošto su fabrikanti, pošto su proizvođači, vole da preko puta sebe u pregovorima imaju nekoga ko poznaje tu robu. Ko poznaje robu o kojoj vi sa nekim koji pravi čaše i koji ceo život pravi čaše, vi sad ako dođete i ste dobili upit, ne znam, za neku kampanju Grand Kafa 100.000 šoljica i vi su tu, nemate, mislim, došli su i da kupiš 100.000 šoljica i ošte ne znaš ni materijale, ne znaš ni proces proizvodnje, ništa. I oni to kad vide, onda i oni mogu da se lako igraju sa kvalitetom, jer uopšte nemaju ravnopravnog partnera i pregovarača sa druge strane. A našem je u mnogo slučajeva najvažnija cena. Daj primjer tu neki, ono, dođe neko za šoljice, ne razume se. Pa na primjer, mislim, kako smo mi sad to sve rešavali? Znači, prvo pogledamo, kompletno sagledamo proizvodnju,
probaš da učiš u toku. Mada ja moram da se ogradim, u mnogo slučajeva smo imali i to su bile prave posete kada su dolazili ili vlasnici fabrika iz Srbije ili trgovci koji su se specijalizovali i koji su radili određene robe. Onda sam i ja od njih mogao mnogo toga da naučim, jer sam morao ja i na kraju celog procesa i moj tim da obavimo i kontrolu kvaliteta. I oni su morali sve tajne svog biznisa i sve što su znali da nam predoče, jer smo mi morali o tome prvo da u komunikaciji sve to prevedemo, sve to, i to je jedna od vrlo važnih stvari, znači poznavanje jezika, ali i da onda definišemo proizvod i da definišemo ono što je eventualno dozvoljeno da odstupa od željenog kvaliteta. Ali šta bi sa čašom bilo? Znači, pored toga, različiti kvaliteti, da se definiše kvalitet, koji smo u mnogo slučajeva posle toga i kad je proizvodnja odrađena nosili i radili sa SGS-om kontrolu, švajcarskom firmom za kontrolu kvaliteta robe. Znači, a onda ide dalje da se definiše veličina ove, kako se zove, ova drška. I jedna od mnogo važnih stvari da se definiše težina proizvoda. Znači da se točno zna da će proizvod bude 38 grama i onda pitamo fabrikanta, onda taj neko iz njihove prodaje pozove tamo šefa proizvodnje plus minus 2 grama. I vi znate da ćete dobiti, da će utrošak materijala biti onaj upravo o kome vi hoćete. Ukoliko ste vi ležerni i sad idete i samo cena, umesto tih 38 dobijete šolju koja je kofla iz papir i ima 15 grama. A tražili ste jeftinije. Dobili ste jeftinije. Znači i tu su Kinezi maheri da prave ustupke u kvalitetu i da dođu do cene koja vama treba. I tu su oni, retke su fabrike koje drže toliko visoke standarde, da ukoliko vi kažete ja sam spreman da platim mnogo manje, da li vi možete da mi napravite lošiji kvalitet, da kažu nećemo. Znači tu su apsolutno, kako da vam kažem, fleksibilni i kooperativni, da jednostavno slušaju vas i da ne ispuštaju ovaj kupca. A sa druge strane je ono što je opet bilo vrlo specifično je da ja kad sam opet shvatio kako u mnogim delovima Kine se formiraju specijalizovane zone u kojima se određene robe rade, u mnogo slučajeva bi ti vaši eventualno partneri sa kojima hoćete da radite posao prihvatali posao iako bi znali da ne mogu da naprave i davali bi uslužno nekoj drugoj fabrici da to za vas urade. Znači, tu je opet bio veliki problem. Znači, da probamo da ispratimo da se proizvodnja zaista uradi u tom... Da nije neka druga, treća ruka. Jeste. Jer šta se dešava? Grad Foshan, 6-7 hiljada fabrika nameštaja. Isto toliko fabrika keramike i keramičkih pločica. Grad Shantou, prave se plastične igračke. 10 hiljada fabrika, svi u jednom istom gradu. Pa onda sledeći grad. Anji, tu se radi nameštaj od bambusa, pa onda imate Shaoxing, tu se radi tekstili, pa onda imate grad, ne znam, Shaoxing, gde se rade farmerke, i tako dalje. I vi sad dođete u jedan grad, u celom gradu svi se bave jednim istim biznisom. I to je još jedna nepoznanica zbog čega našim ljudima kako mogu da budu toliko jednostavni, jeftini. Jer se oni i u tim proizvodnim regionima gde se samo ta jedna roba radi, mnogi specijalizuju za određene stvari. I oni ne mešetare, već naručuju od svojih partnera da im urade određene delove koje oni samo na kraju sklapaju. Tako da, mislim, impresivno je sve to što se dešava u Kini i ja se zaista uživao. Uživao sam na tim svojim putovanjima, jer opet je to jedna ista neka nit kojom sam se bavio. I bio sam na putu, obožavao sam da putujem i istraživao sam i tražio sam informacije, pošto sam se i bavio novinarstvom u turizmu, samo sa tim što u novinarstvu želite da što više ljudi, jer tako, čuje i podelite tu svoju informaciju, a u biznisu su mi u mnogo slučajeva partneri vezivali ruke i rekli to što smo sada prošli, što smo videli, što smo naučili, radi samo sa mnom. Generalno je
i jeste Srbija malo tržište i zbog toga smo mi davali, pogotovo u početnim godinama, ekskluzivitete, čak i mnogo malim igračima, ali smo želeli da svi zajedno pravimo zajedničku priču. Nastajala su divna prijateljstva, oni su ovde rasli kao kompanije zbog toga što su imali dobru nabavku, sigurnu nabavku iz Kine, nismo grešili, nisu imali problema sa kvalitetom, dogovorena cena i kvalitet su im bili isporučivani i oni su jednostavno ovde postajali lideri na tržištu. Jel može uopšte taj kvalitet, to vidimo sad koliko detaljno vi radite, da postoje i firme koje rade samo proveru kvaliteta, a sad imamo biznis model dropshipping koji smo provlačili dosta, gde ja sada naručim, niti sam video, niti imam neku komunikaciju i koji nivo robe ja tu dobijem, niti ja vidim robu, šaljem nekom Amerikancu koji je izbirljiv i završi onaj koš, onaj peti što si naveo, onaj škart, i to neka peta, šesta ruka tog škarta, jer nije prodavci na AliExpressu nisu prva ruka već. Pa evo da vam kažem, mi smo, znači, ajde da računam kao početak biznisa 2000-tu, sad smo, znači, 22 godine, mi godišnje izvozimo između 250 i 350 kontejnera, znači svaki dan nama napusti jedan kontejner, 20 fitni, 40, 40 fitni HiQ, znači to je za robe široke potrošnje najatraktivniji, najjeftiniji način prevoza. Pored toga imamo verovatno i na mesečnom nivou desetak avio isporuka koje mogu da budu, ne znam, tona i pola tona, stotinak, 200, 300, 500 kilograma robe koje mogu. Znači, nama nikada roba nije u ovih 22 godine izašla iz Kine da je neko nije proverio. E sada, vi znači u e-commerce-u, u dropshippingu, to je, znači, po meni i suviše veliki rizik. Ali ono što je opet je jedan od tvojih gostiju ranije pomenuo, da je u dropshippingu jedno osnovno pravilo da ne ulaziš u bilo kakvu raspravu sa tim tamo krajnjim korisnikom, već odmah prihvataš njegovu... Refundaciju. Molim? Refundaciju. Njegovu refundaciju i odmah refundiraš, znači, jer to su... Jer znaš da je sranje. Pa dobro. Desi se nekada nije, ali... Pa dobro sad. Ne, ali je vrednost robe mala. Mi smo došli... Mislim, generalno, vrednost kontejnerskih isporuka su, ukoliko pričamo o robama široke potrošnje, 20.000, 25.000, 30.000 eura. Možda ide do 80.000 i 100.000 eura ukoliko su robe neke skuplje. Ceo kontejner. Ceo kontejner. Da. Plus prevoz. Dobro, sad je prevoz malo skuplji, ali je bio jeftiniji i gotovo zanemarljiv. Ali vi ako radite dropshipping i artikal vam je 2 dolara, prodajete ga za 6 ili 5 i sad imate neku refundaciju, mislim, what's the problem? Ali ako je 20 i 25 hiljada, ako ste vi napravili, ne znam, opet pričamo o šoljicama, 100 hiljada šoljica i to je u kontejneru i svih 100 hiljada ne valja, onda ste u velikom problemu. Znate, i zbog toga je to mnogo brže, mnogo lakše, ali mi nekako nismo u tome videli da kažem, nismo videli mogućnost, možda smo i negde pogrešili, međutim mi smo bili svih ovih godina, specifično je bilo da smo bili u Kini i da smo jednostavno se našli u tom jednom trendu koji je nezapamćen u istoriji čovečanstva. Znači, to što se u Kini dešava i dan danas, a što se pogotovo dešavalo od negde 2000. do 2010. je najveći privredni rast jedne zemlje u tako dugom kontinuitetu, a pritom da se radi o najvećoj zemlji po broju stanovnika na svetu. Znači, takav neki sličan ili isti rast su imali i Sjedinjene Američke Države, imao je Japan, imala je Koreja, imala je Nemačka, ali na 1.400.000.000. I vi ovo sad što ja i vi pričamo ovde, znači, ekonomska reforma u Kini je počela 1980. godine. Ovo što mi danas vidimo i što pričamo mi o Kini, kao drugoj najvećoj ekonomskoj sili na svetu, je rezultat 43 godine ekonomske reforme. Ne pričamo o reformi
političkog sistema. Ali pričamo o konstantnoj reformi ekonomije kineske i oni sad zaista samo jednog takmaca imaju u svetu, a to su Sjedinjene Američke Države. I to je pitanje godine kada će postati najvažnija i najveća ekonomska sila sveta, a pritom imajte na umu da pričamo o komunističkoj zemlji. I to je ono što je problem. Problem Kine je da svojom soft power, koju oni shvataju da nemaju, jednostavno prezentuju svetu sva svoja dostignuća u ekonomiji. I to je, za to je najbolji recept odlazak u Kinu. Nijedan drugi. I to smo mi mnogo puta na svim nivoima, znači univerzitetske, rektor, dekani, do političara, privrednika, ljudi koji su sa mnogo, mnogo predubeđenja, predrasuda dolazili u Kinu. Posle 5 ili 6 ili 7 dana Kine, kaže, ovi su ljudi preozbiljni. Mislim, mi smo uopšte, totalno smo drugačiju sliku imali. Ali to što si rekao, to dugoročno planiranje, 50-100 godina unapred, a ne od izbora do izbora, mi ćemo sad nešto da radimo, već imamo od znanih 50-100 godina kako treba da izgleda i sve ide ka tome. Pa da vam kažem nešto, pričamo o zemlji koja je jedina neprekinuta civilizacija. Znači, pričamo o zemlji koja, to će možda biti interesantno tvojim slušalcima i gledalcima, puno ime, znaš kako Kinezi nazivaju svoju zemlju? Kako? Zhongguo. Zhongguo je ime Kine, a to znači središnje carstvo ili zemlja u središtu sveta. China, to niko ne koristi China, ko mi Kina, Kitaj, Rusi, šta je znam. Znači Zhongguo, i oni su Zhongguoren. Oni su Kinezi, kad kažu za sebe, oni su Zhongguoren. Znači, to je zemlja čiji stanovnici su najmnogoljudniji na svetu. Mnogo vole svoju zemlju i misle da su oni centar sveta. I oni mogu, i oni objašnjavaju da naravno u tom svom rastu, u razvoju su imali i blistave periode, imali su i periode loše. Jedna od poslednjih njihovih ocena tog, i kad je ekonomija i politika u pitanju, je vladavina Mao Tse-tunga, koju su oni vrlo pragmatično ocenili sa 60% dobro, 40% greške. Ali i dalje vi na trgu Tiananmen imate portret osnivača Kine i osnivača Komunističke partije Kine. I tu oni pokazuju i mudrost i želju da naprave sklad, balans. O tome sada najviše pričaju u društvu. Znači, samo sklad, balans, nikakva politička, kako se to zove, politička neka vrenja, neke turbulencije koje će ugroziti ekonomiju. Ali u ekonomiji apsolutno je sve u granicama zakona dozvoljeno. I šta su uspeli? Zbog te svoje stabilnosti uspeli su da privuku najviše stranog kapitala. Znači, i bukvalno to ovaj jedan kaže, znaš, ko na kokain su navukli i sve fabrikante sveta, pogotovo američke i evropske, da svi svoje fabrike zatvore zarad većeg profita, 10, 15, 20, 50, 100%, 1000%, nema veze, apsolutno, i da svoje proizvodne kapacitete zatvore i da ih presele u Kinu. A Kinezi su ih dočekali sa svojom političkom stabilnošću, sa sjajnom organizacijom, sa izvanrednom infrastrukturom, i sa mogućnošću da vi, kad ste tu u Kini, napadate kinesko tržište koje je samo 1.400.000.000 i znate da ćete odatle pokoriti ceo svet. I jednostavno, to je jedna vrlo uspešna priča. Ja znam da je Nemačka ulagala 5 milijardi evra direktnih investicija svake godine u Kinu. I oni su se jednostavno toliko nametnuli da više bez njih niko ne može. Da li će se to nešto promeniti u bliskoj budućnosti, čisto sumnjam.
Jer vi a niko ne može da im parira po tom pitanju. Jer vi ako uzmete da se sada 95% svetske proizvodnje igračaka pravi u Kini, kako sad to? Moraju deca da se igraju. Deca moraju da se igraju, vi morate da kupujete igračke, a da biste vi razvili takve kolosalne proizvodne kapacitete, treba vam 5 godina, 10 godina, 20 godina. Viste vi sad Srbija proba da pravi igračke za 7 milijardi ljudi. Kako? Ajde igračke, ali ovaj problem je sad sa čipovima, sa tehnologijom koja dolazi iz Kine. Pa tu jeste nastao veliki problem. I tih će problema sigurno biti. Međutim, ja mislim da i Kina i Zapad, da je Kina toliko postala moćna da ovo što se danas, ja mislim, u svetu biznisa dešava sa Rusijom, da ipak treba imati na umu da Rusa ima 130 miliona, da ovde pričamo o milijardi i 400. I da se toliko Kina nametnula da jednostavno svi sa njima moraju da rade biznis. I to je jedna od prvih koje je dala jednu ovako dalekosežnu i važnu izjavu, bila Margaret Thatcher, tada premijer Velike Britanije, koja je rekla: mi moramo da radimo biznis sa kineskim komunistima. I to je bio put da jednostavno više tih ideoloških predrasuda nema. E sada, kad su čipovi u pitanju, odmah su se rodile brojne OBC kompanije. Onboard kurijer, i sad ljudi lete po celom svetu i nose čipove, i kad je toliko urgentno da je i DHL i Federal Express Prespor, uzmete lepo i dobijete svoju robu u roku od 48 sati i premostite svoje probleme. Ali, mislim da će se tu naći rešenje. A koliko ćemo mi svi moći da sad razvijamo svoje kapacitete, to je teško. To je teško. A sad bio si po tim fabrikama, kako to izgleda? Pričali smo o onim fabrikama igračaka, jer to neka ultra tehnologija kad uđeš u te fabrike. Kako to izgleda? Pa sad opet, kažem, pričamo o velikom broju fabrika. Znači, široka lepeza. Ajde, fabrika za šolje ili za igračke, kako to izgleda? Je li to ultramoderno nešto, neka tehnologija ili... To može da izgleda ultramoderno, kao Space Shuttle. Znači, ja sam bio u fabrici gde se rade skuteri, automobili, građevinske mašine, luksuzni kožni nameštaj i tako dalje. I to generalno izgleda izvanredno. Ali vi, ako krenete malo više da istražujete, vi ćete naići na vrlo, vrlo, vrlo skromne uslove proizvodnje. Znači, ono što je, na primjer, vrlo specifično za Kinu je da Kina ima između 300 i 400 miliona internih migranata radnika. Znači, iz Srbije niko nije otišao u Kinu da radi u fabrici, kao što naši odlaze u Zapadnu Evropu ili Ameriku da rade u fabrikama. Znači, vi idete u Kinu, naši odlaze u sve većem broju, znači da predaju engleski, da budu treneri košarkaški, fudbalski, teniski, da rade kao arhitekte i tako dalje. Znači, uslovi u kojima rade kineski radnici su veoma specifični. Zbog tog ogromnog broja i velikih proizvodnih regiona, to su regioni u kojima nema ničega, to su gradovi, ne znam, 30, 50, 100 hiljada stanovnika u kojima nema ničega, znači samo fabrika do fabrike. Generalno, vlasnici tih fabrika moraju da obezbede i smeštaj i hranu za sve radnike. Znači, da im budu i mama i tata. Jer oni dolaze iz udaljenih provincija, provedu tu godinu dana, za kinesku novu godinu se vraćaju i odlaze u svoje provincije, nose to što su uštedili i tako dalje. To su ti čuveni vrući kreveti, gde bi gazde smanjile svoje
svoje troškove. Napravili te spavonice gde bi 12 sati neko odmarao, išao na svoju smenu, a ovaj iz te smene dolazio i to su čuveni vrući kreveti koji postoje. Znači, te njihove menze su relativno skromne, jede se naravno na, kako to kažem, ono, na kazan. Međutim, ono što je tu važno reći jeste da su Kinezi bili, a i dan danas su jako motivisani da i taj pogotovo u toj početnoj fazi svi su isticali da ne postoji radnik na svetu koji je spreman da u takvom tempu sa takvom posvećenošću radi 8 sati za 2 dolara dnevno. I na tome je Kina napravila svoj uspeh. Prvenstveno, i to je to što svi ističu, jeftina radna snaga, s tim da imate na umu da danas Kina uopšte nije više jeftina. I radna snaga u Kini više nije jeftina. Koliko se to promenilo sada, rekli smo, ta 2 dolara pa... Strahovito. Koliko je sad neko prosječna dnevnica? Industrijskog radnika ne možete da dobijete bez 500-600 eura. Plus da mu date smeštaj i hranu. A u ofisu sa srednjoškolskim nekim znanjem morate da platite 1000, 1200, 1500 eura čoveka. Plus što vi imate u Kini 100 gradova sa milion i više od milion stanovnika. 100 gradova. Postoji tačno lista A, B, C, D gradova sa kvalitetom života. Ono gde smo mi živeli je najskuplji komad carstva kineskog, to je deo Pekinga, Jiangmenwai. I stranci generalno idu i žive u tim najprosperitetnijim gradovima na istočnoj obali Kine. E sada, jedno veliko pitanje je, na primjer, zbog čega mi nemamo ni jednu proizvodnju u Kini? Nema ni jednog joint venture, ni jedne fabrike srpske u Kini. Zašto? Neverovatno. Pa mi smo bili u toj početnoj fazi, smo malo bili u sve to uključeni. Bilo je Duga, industrija boje lakova, imala joint venture, imao je Hemofarm, joint venture za proizvodnju rastvora za infuziju, imala je Goša, jedan joint venture za proizvodnju prikolica, jedan za silose, imao je SDPR, Savezna direkcija za promet roba, Jugoimport, fabriku voća, međutim svi su napustili Kinu i svi su predali sve svoje assets lokalnim partnerima. Totalni fijasko. Jeste pitali, ne znam, kompanije iz Srbije za savete, da li da otvaraju tamo ili... Da li bilo takvih zahteva? Ili bar upita? Da li je bilo upita prema nama? Pa da ih savetuješ, da li da otvore tamo kompaniju, ovo što si naveo, da su svi imali tamo kompaniju Hemofarm Goša, da sad neka kompanija odavde razmišlja da ode, da preseli ili da otvori tamo novi joint venture. Pa mislim da je najveći problem svih njih bio način na koji su dolazili do partnera. To su uglavnom bile ili privredna komora, ili ambasada, ili ministarstva, ili već neki uhodani putevi gde, po mom mišljenju, u tim i takvim kooperacijama jedna i druga država hoće da reše svoje probleme. Jer što biste vi nudili nekoga ko je jak i ko je dobar i ko je dominantan i ko dobro radi i ko je profitabilan, da vi njemu dodatno pružate neku asistenciju i subvenciju. Već su odlazili relativno i taj, mislim da je izbor partnera bio problem, jer vi kad pogledate i našu saradnju sa Kinom, generalno neke stvari idu jako dobre, ali neke stvari apsolutno škripe. Znači, šta ide sada dobro? Kad je Kina idu dobro investicije Kine prema Srbiji. Znači, što niko nije mogao da pretpostavi da ćete vi od ovoga što si ti rekao, od trgovaca i švercera, i da kažemo, koji su odlazili 90-ih i 2000-ih u Kinu, vi sad imate Kinu za koju se više ne vezuje samo made in China. Znači, sad vi imate Kinu made with China, made design in China, financed by China. Znači, sve su tu novi pojmovi koji su apsolutno postali naša svakodnevnica. Znači, mi sad imamo u Kini, u Srbiji, made with China
I finance by China. Autoputevi. Autoputevi, mostovi, elektrana, termoelektrana i tako dalje. U energetici najviše, u infrastrukturi. I to je vrlo jasno i zašto se i to dešava. Ali šta je uvek bio problem? I gde je najveći problem jeste izvoz naših roba u Kinu. I tu nikad nismo imali prave partnere, nikad nismo imali uspehe i nemamo ih dan danas. Još jedan paradoks je da je ono što je, ajde kažem, za našu malu firmu bilo dobro, a što nikako nije bilo dobro, je da je kompletna naša spoljnotrgovinska infrastruktura bivše Jugoslavije, posle Srbije, urušena i da su posle 2000. godine svi napustili Kinu. Znači, Delta je imala ofis, 30 zaposlenih, SDP Import, Hemofarm, dobro, JAT, Goša, Beobanka, ajde da ih ne nabrajam. Napustili, nisu se vraćali. Napustili i nikad se više nisu vratili. Svi su pozatvarali ofis i otišli. Onako kako se Kina ekonomski podizala i postajala sve važniji partner, a mi smo imali kopču već sa njima, znači svi su napustili Kinu. I to su sve naši neki paradoksi, ali to je ono opet o čemu si pre par minuta i ti rekao, jeste taj konstantan rast koji Kina beleži i to je zaista impresivno. Kod nas je bilo tih ogromnih lomova i onda se napravi diskontinuitet i vi tu ne možete onda jednostavno da funkcionišete. Ali firme, u našem slučaju, koje su se strateški opredelili za Kinu, za nabavku roba u Kini, ja samo moram da vam kažem, i ovo što smo mi radili, znači, ne radi se tu samo kad je Kina u pitanju o robama široke potrošnje. Znači, mnoge zemlje, pogotovo Mađarska, izuzetno dobro trguje sa Kinom, a to je da vi ukoliko imate proizvodnju i ukoliko ste oslonjeni na skupu nabavku delova iz nekih zemalja, poput, ajde da kažemo, zapadne Evrope, vi jeftinijom, a u istom kvalitetu, nabavkom u Kini, drastično smanjujete cenu svog finalnog proizvoda. Znači, imamo delove. Znači, zna se da je Kina trenutno dominantna u mašinogradnji. Znači, vi ukoliko hoćete da pokrenete proizvodnju, znači, za ovako naše tržište vi imate generalno nekoliko kanala nabavke mašine za proizvodnju. Možete da odete u Nemačku, možete da odete u Italiju i možete da kupite u Japanu. I to su i u Americi, to su najkvalitetnije mašine. Ali te mašine su nekada i po 3 i 4 puta skuplje od kineskih, koje su izvanredne, koje možda nisu toliko sofisticirane, možda u toj automatici, u tim nekim finesama nisu, ali jednostavno su izvanredne mašine, a vi ih dobijete po mnogo jeftinijoj ceni i možete da pokrenete svoju proizvodnju samo zbog toga što ste uvezli jeftinu mašinu. Kina ima i neke specifične sirovine koje opet uvozom tih sirovina vi pojeftinjujete svoju proizvodnju. Znači, ne radi se samo o robama široke potrošnje, ne znam, od kišobrana do papuča i tako dalje. Znači, Kina je mnogo više od svega toga. I, kažem, investicije iz Kine u Srbiju idu odlično, izvoz roba iz Srbije u Kinu ništa, gotovo ništa, poneki kontejner vina, ne znam, voda, ali to je sve zaista. Šta je tu problem, bar kod tih stvari, kod vina i nekih proizvoda koje imamo, šta je tu problem? Ljudi ne znaju ili ono što si rekao partneri, da je to problem, to je veliko tržište, što kažu to, ako uspe to u Kini, srpsko vino, mi smo završili. Ali zašto to ne može da uspe, to kvalitet ili... Pa ima svega, i kvalitet, i cena, verovatno ne mogu da kroz, ne znam, e-commerce ili da kažem i dropshipping se nametnu, a tamo podići ozbiljnu infrastrukturu, to jest otvoriti predstavništvo, poslati ljude, to je već strahovito skupo, nastupi na kineskim sajmovima su strahovito skupi, nastupi u medijima strahovito skupi. Znači, to je ovo što i vi i tvoji gosti mnogo pričate ovde, možda ti neke korišćenjem novih znanja, novih tehnologija, kroz digital marketing probati tu nešto, ali zaista ja mislim da će to bez heavy prisustva tamo u Kini i dobrog razumevanja Kine ići jako teško. I
Mislim, Kina izvozi u Srbiju preko milijardu, milijardu i 200, milijardu i 300 miliona dolara, a izvoz Srbije bude ponekad i po 5-6 miliona. Ozbiljno. To baš... Mislim, to je... Smešno. Smešno. To je mnogo malo. Mislim, ali opet, kažem, nismo mi jedini. Nismo jedini. Mnogo je teško, mnogo je teško. Mnogo zahtevno tržište, mnogo su specifični, imaju svoje navike i drugačiji su i treba se samo najveći igrači, znači ono što Kini danas treba, generalno pričam sve, su visoke tehnologije, znači samo visoke tehnologije, a mi ih nemamo, nema ih u mnogo slučajeva ni Evropa, ima ih samo Amerika koja iz svojih strateških razloga u mnogim slučajima, pogotovo u nekom svemirskom programu, kalkuliše sa tim transferima tehnologije, što Kineze jako iritira i ljuti. Znači, luksuzne robe, brendovi, automobili, vina, luksuzni sirevi, hrana i tako dalje. I tu se sve završava. Inače, ovo nešto što ide masovno, to sve oni kontrolišu i oni svojim, to mogu da naprave. Mogu da naprave i imaju već, mislim, mi se pričamo o zemlji koja ima najveću srednju klasu potrošača. Znači, već negde 700-800 miliona ljudi živi standardom zapadne Evrope. A to je ozbiljna brojka. Impresivan broj. A da ne pričam da trenutno, na primjer, u Pekingu ima više dolarskih milijardera nego u Njujorku. Više dolarskih milijardera nego u Njujorku. Znači, koji je bio grad do pre par godina. Znači, Kina je postala i najveći potrošač posle Amerike luksuznih roba. Pretekli su Nemačku i Japan. Tako da su to sve stvari koje traže, pogotovo izvoz naših roba, traže ozbiljne analize, ali mi tu, opet kažem, kao mala firma nismo našli sreću. Mi smo, kažem, evo, pošto pričamo, uvezli jedan kontingent antikvarnog francuskog nameštaja u Kinu. Zastupali smo jednu našu slikarku i dan danas, Mirjenu Mit, organizovali smo je 6 izložbi u Kini, neki su bile izuzetno dobro komercijalne, znači izvozili našu umetnost. Zastupali smo naše basketaše 3x3 Liman, Stefana Stojačića i njegovu ekipu. Znači, oni su dolazili na neke turnire. Zastupali smo u saradnji sa prvom nacionalnom fudbalskom akademijom Kine, Boru Milutinovića, našeg čuvenog fudbalskog trenera koji je bio i trener Kine. Eto, i o tome možemo malo da pričamo, jer to je zaista jedan možda najbriljantniji primer našeg čoveka koji je radio u kineskoj firmi, znači u Kineskoj fudbalskoj federaciji, i napravio uspeh koji je nezapamćen, koji nije mogao niko da ponovi. Ali, kažem, to sve u odnosu na biznis izvoza iz Kine je zaista mali. Ja mogu sad da kažem ovako, da mi pripadamo i kao porodica i kao firma jednom ekskluzivnom klubu, ja ga zovem 20 plus, 20 i više godine u Kini. Jer i to je nešto što je specifično. Vi u Kini ne možete da pričate o drugoj, trećoj generaciji imigranata, kao kad pričate o našoj dijaspori u Americi ili u Engleskoj, gde ste vi mogli. Ja vam ponavljam, mi kad smo došli u Kinu, u Kini je bilo 300 naših ljudi. Znači, vi to nemate, vi da se oslonite iskustveno na naše ljude, ili čak nije bilo ni stranaca, nema nikoga, znate, ali je atmosfera bila neverovatna, i to je ono što bih ja poželeo svakome ko može da doživi da i u biznisu uđe u taj jedan talas i trend rasta, kad je sve Disneyland u biznisu. Disneyland. Tad se uleće, to je... Kad se uleće. To je... Pričali smo, znači, od onog samog starta, ko su bili klijenti, od ljudi koji rade s garderobom. Danas je, ono,
jedan od projekata, verujem da, da si najponosniji na, na taj projekat, ispravim ako, ako grešim, Hram Svetog Save, gde ste vi, preko vas je išao Merber, 3500 kvadrata za Hram Svetog Save. Za pod, da. Kako da. Ste došli do, do toga prvo, kako izgledalo to, to je veliki projekat? Pa jeste, mi smo, ja nisam pomenuo, ovaj, ali mi smo svih ovih godina jako mnogo radili građevinske materijale. I u stvari to je bio možda, možda proizvodni program koji smo najviše razvijali. Znači sve za opremanje, opremanje zgrada, stanova, znači keramičke pločice, granit, mermer, kupatila, rasveta i tako dalje, da ne nabrajam. I mi smo imali nekoliko ovaj, dobrih, dobrih i velikih projekata pored ovog rezidencijalnog dela u hotelima. Radili smo opremanje hotela Nebeska stolica na Kopaoniku, hotela Crni vrh na Divčibarama, hotela Fruške terme na Fruškoj gori. I to nas je, to nas je, da kažem, kvalifikovalo i, i, ovaj, i preporučilo patrijaršiji da, da oni u, u ovoj posljednjoj, u posljednjoj jednoj vrlo dinamičnoj fazi izgradnje Hrama Svetog Save se odluče za nabavku, za nabavku mermera, intarzije za pod na hramu, već si rekao negde oko 3500 kvadrata. Nikolaj Muhin, ruski akademik, je najveći trenutno i u poslednjih 10 godina autoritet kad se, kad se radi ovaj, kad se priča o uređenju Hrama Svetog Save, je naravno napravio nacrte. Mi smo onda u skladu sa tim nacrtima izabrali fabriku koju sam ja posetio 2001. godine, znači pre ovaj, mnogo godina, sa kojima smo uspostavili izuzetno dobru saradnju. Oni su shvatili važnost projekta, sve to ovaj, smo mi proizveli, kamen je došao iz 8 zemalja sveta, sklopili u Kini, kao i sve druge robe, proverili kvalitet, demontirali kontejnerima, poslali... Koliko je to bilo kontejnera? Pa bilo je, ja mislim, preko nekdo, do 30 kontejnera robe, ovaj, koji su dolazili sukcesivno, naravno, i ovde na, na hramu. Ljudi zaduženi za gradnju, hram ima svoj arhitektonski biro koji postoji. Hram je, prve ideje o, o početku gradnje hrama su nastale 1905. godine. Tako da ovo što se sada dešava zaista je jedno grandiozno finale. Ovaj, evo ovih dana sam bio u hramu, pod je kompletno ispoliran, poslednja, poslednje, da kažem, fino brušenje mermera je obavljeno i on je pokriven. Ako ste gledali sad za vreme uskršnjih praznika, pod je prekriven, jer sada i hram želi da ga, da ga sačuva i nadam se nekom, nekom skorašnjem osveštenju, a nama i kao firmi je to zaista, ovaj, mogu da kažem, kruna našeg, našeg, našeg posla, i mi kao u porodici, svi kao pravoslavci i kao vernici, ovaj, smo izuzetno ponosni, i deca nas pitaju, mama, tata, jeste ponosni što ste, što ste radili. Mislim, svi mi koji smo dali i najmanji prilog za gradnju hrama možemo da budemo na to ponosni, a mi smo, eto, jedan vrlo važan segment hrama, eto, uspeli da uradimo. Ali šta bih hteo da, da napomenem isto tako je da to što je, što je pod urađen tamo gde je urađen i da je kamen iz 8 zemalja sveta, treba reći da je, da, da su, ukoliko, a to se zna, da je mozaik, zidni mozaik rađen u Rusiji, da su vrata rađena u Nemačkoj, da je, da je mnogo toga na hramu rađeno van zemlje, jer je ideja od, od same te 1905. godine bila da je hram toliko grandiozan projekat da naša, da naš narod i naša crkva jednostavno će jako teško takav jedan projekat da sprovedu.
I tako da je da su se mogli da okrenu ili ka Rusiji, ka Moskvi ili ka Vizantiji, to jest Konstantinopolju i Grčkoj, opredelili su se još tada davno da se Rusi uključe u gradnju i evo i ovih dana smo mogli da vidimo da je hram u potpunosti u funkciji, mada ima tu još puno stvari koje se ne vide, a koje treba da budu urađene, ali ono što se očekuje, sve je to malo odlagano i sad zbog korone i zbog svega toga, jeste osveštavanje hrama. Znači, hram nije osveštan. I to je poslednje nešto, to je ideja je da to naravno bude uz, kako to se već u pravoslavlju kaže, na saborski način, da se saberu i okupe sve pravoslavne crkve, svi patrijarsi, svi verovatno i državni predstavnici, i da se napravi jedan zaista spektakl i okupljanje pravoslavlja, i tu verovatno dođe 1-2 miliona ljudi. Ali sad u ovakvoj situaciji, sad pogotovo Rusija i Ukrajina, ne znam, mislim, nemamo dalje informacije, ali veličanstven projekat, ponosni i preponosni smo na to što smo bili deo jedne takve veličanstvene priče. I treba da budete, nadam se da će se to realizovati u skorijoj budućnosti, taj sabor. A ono što me zanima, pošto si otišao u Kinu sa ovdašnjim znanjem i kulturom, šta ti je bio kulturološki šok u sferi biznisa? Kako Kinezi posluju, kako su tada poslovali, kako sada posluju? Jesi imao tu možda neke barijere da nisi u startu razumeo kako treba, šta treba sa njima, da li? Pa, ovako, možda da krenem od ove stvari koje po meni, ako bi trebao u jednoj reči da definišem i Kinu i taj neki moj odnos u Kini i Kineza između sebe, jeste poštovanje. Znači, to je zemlja i to su ljudi koji u sebi duboko, u svim, ajde da kažem, u mnogim segmentima i poslovanja i života i organizacije porodice imaju duboko usađeno poštovanje, a to vuče korene još od Konfučija i od njegovih učenja. Znači, vi u organizaciji firme, znači, mi smo uvek zapošljavali i Kineze, i danas zapošljavamo i Kineze i naše ljude. Mi smo zbog specifičnosti i najviše tog broja partnera koji su dolazili sa naše govornog područja, zapošljavali ili prevodioce za kineski ili ekonomiste, ali sa znanjem kineskog jezika, naše i Kineze. Znači, Kinezi nikada nisu tražili povećanje plate. Nikada nisu povisili to. I kad bih ja u nekom razgovoru jednog od njih, mog Mr. Zhuanga, Kevina, pitao, pa zašto? Kaže, kako ja mogu tebi da protivurečim? Ti si gazda, ti si bos, ja sam radnik. Mi nismo uopšte na istom nivou. Sledeće, taj isti moj, rekao sam Kevin, Erik, Zhuang Mingjie, je u prvoj firmi u kojoj smo radili zajedno ostao svako veče do 10 sati uveče. Znači, radno vreme je bilo od 9 do 6, on je ostao do 10. Zbog čega? On bi onda sam ostao u ofisu, nije tražio nikako prekovremeno da mu se plati. On bi sve ugovore, sve to što smo mi tog dana uradili, on bi to ponovo sve izanalizirao. Znači, jedna totalna posvećenost posla. U restoranu, još jedan primjer, u restoranu u kome sam radio, imao tu saradnju, bartender 365 dana nije imao odmor. Kad smo ga pitali zbog čega nećeš dan odmora, kaže, ukoliko ja napustim ovo radno mesto i na to radno mesto dođe neko drugi i taj bude bolji od mene, možda će izgubiti posao. Znači, jedna strahovita konkurencija. Sledeće, znači,
Šta je nama bio još jedno veliko iznenađenje kod je da je Kina doživjela verovatno i kad je radna snaga u pitanju i kad je zapošljavanje i human resources najveću transformaciju koja se desila opet u istoriji čovečanstva. Ja sam odlazio u fabrike kojima bi mi gazda rekao, ja imam izuzetno iskusne radnike, evo ovaj radi 6 meseci kod mene. Znači, to je takva fluktuacija radne snage bila. Nezamislivo. Mi nismo mogli u toku godinu dana da pričamo samo sa jednom osobom. I to je bio još jedan od velikih problema koji smo mi morali da sagledamo, da budemo ekstra, ekstra cautious, ekstra, ekstra, ekstra oprezni. Da vi kad krenete s jednim komercijalistom da radite na projektu nabavke određene robe, gotovo sigurno sa njim nećete i završiti isporuku. Jer će on već da promeni svoje radno mesto. Znači, jedan, a plus da vam kažem da ima 300-400 miliona migranata koji kad se završi kineska nova godina, a to je kraj januara, početak februara, potpisuju ugovore za narednih godinu dana. Svi vlasnici fabrika sada gađaju te regije, siromašnije regije Kine, odakle treba regrutovati radnu snagu. I zbog toga su ti veliki, veliki problemi oko kineske nove godine, kad su i dugi praznici, ali oni jednostavno kao fudbalske ekipe ne mogu da oforme tim koji će da rade. Jer ako vi ponudite 10, 15, 20 dolara veću platu, taj će radnik dođe, to pričamo o običnim radnicima koji rade na proizvodnim linijama i čija obuka verovatno traje 2, 3 dana, 5 dana. Ne trebaju nikakva posebna znanja za te poslove. Tako da se onda tu dešavaju disruption, kako se kaže, neki poremećaj, da vi jednostavno, ako upadnete u to, u te makaze, možete da jednostavno vam se dešavaju problemi prilikom isporuke. E sad ovako neki kulturološki šokovi, evo, poput ovoga što smo sad ovde imali situaciju, oni piju čaj, znači piju toplu vodu, ne piju kafu, imaju svoje alkoholna pića. Ja sam uvek maksimalno pokušavao da ispoštujem te njihove poslovne običaje. Vizit karta se uvek daje sa dve ruke. I na vizit karti piše sve. Na vizit karti piše koja je vaša pozicija, koji je vaš rang u firmi. O tome se jako vodi računa. Znači, poštovanje prema vlasniku fabrike. Znači, bio sam nebrojeno puta na ručkovima večerama, kad bismo mi sa velikim bosovima, sa naših prostora, fabrikantima, velikim trgovačkim kućama, dolazili na poslovne ručkove, gde bi ušli u sobu, obični obično, i ručaju, večeravaju u VIP sobama. Znači, generalno, kineske gazde, vlasnici firmi, nikad neće da budu u salama u kojima sede ljudi i te sale, ne znam što, javno. Znači, uvek imaju svoj servis, svoje naručivanje, svoju sobu sa televizorom, garniturom za sedenje, stolovi mogu da budu i za 4 osobe, i za 10, i za 5, za 16, za 20 i tako dalje. Znači, nebrojeno puta, ukoliko bi čekali glavnog domaćina, glavnog gosta, niko ne bi seo za sto. Niko ne sedne za sto. Znači, i Kinezi, i mi. Uvek, ukoliko nas je bilo četvoro ili petoro, uvek bi kineska strana imala barem po jednog, ako ne i dvoje ljudi više. Znači, uvek su dominantni brojčano za stol. Sljedeće, znači, mi se svi stojimo i cupkamo oko stola. Mislim, Čekamo gazdu. Kad gazda uđe, zna se tačno gde gazda seda. Gazda sedi ovako, ko što ste mene ovde postavili, ja gledam na ulazna vrata. Znači, gazda tako sedi. Gazda mora tu da sede. Gazda seda prvi i priča ko gde sedi za stolom. Znači, glavni gost mu sedi sa jedne strane, drugi glavni gost sa druge strane i onda ide sve, a oni koji su okrenuti leđima, vratima, su junior staff i tako dalje. Gazda naručuje. Isključivo gazda naručuje. Za sve ili? Za sve. Za sve. Može samo da vas pita da li imate neku preferenciju, da li hoćete nešto da jedete, ali nemate uopšte, ne dolazite do jelovnika. Znači on pravi čitavu koncepciju, slano, kiselo, predjelo, ovo, ono, kako će, šta će. I on plaća.
Znači, ja nikada nisam bio u situaciji da ukoliko sam putovao van Pekinga, bez obzira gde smo, da li smo prodavci ili kupci roba i drugi biznismeni, nismo imali mogućnost da platimo. Znači, uvek bi oni rekli, vi kad dođemo u Peking, vi ćete da platite. Znači, i to je vrlo onako specifično i vi se osjećate nelagodno jer jednostavno vam ne dozvoljavaju. Imaju ovo isto kao kod nas. Ja ću, šta? Mi pokušavamo, ali oni samo kažu, to ne dolazi u obzir, mi plaćamo. Kad su pića u pitanju, u toj početnoj fazi su svi jako puno pili, pogotovo treba imati na umu da je Kina 3.500 km sa severa na jug i oni imaju i subarktičku klimu gore, granica sa Rusijom, imaju i subtrope dole, Hainan Island i Hong Kong. Tako da Peking pripada tom nekome severo-istoku gore i tu se malo više, kako da kažem, pije, ali to je bilo u tom jednom speedu biznisa, svima ide dobro, dobra atmosfera, svi zarađuju dobro i pilo se dosta. Šta se pilo? Pa uglavnom njihove rakije, znači kreće se sa čajem, odmah sednete, svi dobiju čaj, onda ide rakija i pivo, generalno. U zadnje vreme više vino, ali je čudo kako sve to oni povezuju. Znači, malo znači, onih njihovih šotova, to su Baiđo i to su pirinčane rakije generalno. Slabije nego naš. Jače nego naš. Sve su preko 40-45% alkohola. Jako, jako ubija, ali i vi kad biste otišli sami u restoran, u kineskim restoranima, ne možete da kupite na čašu. Uvijek se kupuje na flašu. Znači, i onda, kad gazda, ukoliko nas je manje, kupi flašu, to mora da se popi. Znači, malo su tu su bili malo agresivniji u toj, ajde da kažem, prvih možda desetak godina boravka, ali ono što sam ja primetio je da su se posle malo bili umorili. I već za ručak nas nisu terali, barem, da mnogo pijemo. E sad, na primjer, još jedna onako interesantna stvar, zakazivanje sastanak je bilo interesantno. Znači, vi hoćete da posetite neku fabriku i sad zavisi kad vam odrede ovo tačno vreme dolaska, ručak je od 12 do 2. Znači, ukoliko vam kažu da dođete u 11, to podrazumeva da ćete da ručate s njima. Jer će se sastanak pretočiti u ručak. Ukoliko vam kažu 9, 9 i 30, 10, znači možda se i sve završi i svako na svoju stranu. To isto se podrazumeva i za poslepodne. Tako da ono što sam ja odmah naučio i od tog svog, ajde da kažem, mentora prvog, tog bračnog para, Milice i Tihoslava Tošića, jeste da ih maksimalno poštujemo, ali i da se prepustimo da smo mi tu kao stranci ti koji naravno treba da donesemo znanje, iskustvo, kontakte iz sveta, ali da prepustimo njih da između sebe oni rade. I to je, mislim, bila jedna od najpametnijih stvari koju smo odmah radili. Nismo se oslanjali samo na naše ljude, uvek smo imali odlične lokalce, odlične Kineze, kojima bi onda mi predočavali šta želimo i koji je naš problem da rešimo za naše partnere i za našu firmu. I ovo je još, mislim, jedna važna stvar. Mislim da smo rešili puno problema naših ljudi u Kini. I kažu, ako možete da rešite jedan problem nekome partneru, vi ste dobri. Mi smo uvek i organizovali i pronalazili odlične partnere. I to nije, mislim, to izgleda lako, ali je to džungla. I onda, ajde da kažem, još jedan ključ, rešavali kontrolu kvaliteta. Jer i bez toga, zaista, to su bile neke naše komparativne prednosti. A šta ti je bio najveći neuspeh? Znaš da volim to da pitam na toj kineskoj turi, u kineskom biznisu. Ili imaš neki koji bi izdvojio? Ja ti nisam rekao da sam ja poslednjih desetak godina u Kini, izvini sad pravim digresiju,
se uključio u jedan biznis i malo prepustio biznis naš, ovaj core biznis firme Starlink i nabavke robe iz Kine, i sa svojim velikim prijateljima se uključio u prodaju rude gvožđe u Kini. I ja sam od 2008. do 2017. Bio sales za iron ore, znači za rudu gvožđa koja je dolazila van Kine, a ja sam oformio ekipu koja je prodavala robu kineskim čeličanama. Uz to što smo prodavali, i to je roba išla na brodove. Znači, tu više nije bilo kontejnerskih isporuka, to su isporuke brodova prekookeanskih od 50.000 tona do 170.000 tona. 170.000 tona je 8.500 kontejnera. Znači, svaka isporuka. Znači, we are talking about big business. Znači, vrlo, vrlo specifična commodities trading, znači, vrlo, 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 very different game. Firma je, kao firma, morala da ide i na futures market. Znači, da... Šta je futures za one koje ne znaju? Pa futures je, je mehanizam gde firme koje, na primjer, aviokompanije, kojima od jedne određene robe, to je sirovine, zavisi u mnogome cena proizvoda, ne mogu da dozvole da, ukoliko se desi velika fluktuacija na svetskom tržištu, da jednostavno njihov proizvod toliko poskupi, i ukoliko oni kupe preskup kerozin, na primjer naftu, aviokompanija, koliko je u mogućnosti da podigne i cenu karata. I zbog toga mnoge kompanije pucaju. E sada, znači, čeličane su to radile, zbog toga što im je od iron ore zavisio možda i do 80% od rude gvožđa, uključujući Smederevo. Tvoje Smederevo, znači Železara Smederevo. Ne može da dozvoli da kupi toliko skupu. Ukoliko kupi, znači, sirovinu u vrednosti, ne znam, 20 miliona dolara, ide na futures market i u istom trenutku prodaje 20 miliona dolara vrednosti futures-e. I u tom slučaju, onda, ukoliko ovde dobija, na drugoj strani gubi. E sad, to je igra, znači, i Kinezi su oformili berzu u gradu Dalianu, i do tada je u Aziji bila dominantna ta berza u Singapuru. Prvi dan kad su otvorili berzu, ja mislim da je bilo 10 puta više biznisa nego do tada dominantna u Singapuru, i odmah su ovi postali totalno nevažni igrači. Znači, i za mnoge robe je danas u svetu referentna cena koja se postiže u Kini, a onda je svi drugi copy-paste. E, u tom biznisu futuresa sam imao, nisam imao puno da kažem, uspeha. Probao sam, borio sam se. Koliko se to radi, 8 godina, 10? Pa to je bilo, da, 10 godina. 10 godina prodaja robe, ali tu su cifre sasvim drugačije bile, i to ovo sve što smo pričali, kad je Srbija u pitanju, Srbija tih roba nema, i sve te robe dolaze iz drugih najvećih, da kažem, source, izvora tih roba. A kad je ovaj biznis izvoza iz Kine u pitanju, tu velikih, srećom, neuspeha nije bilo, ali bilo s vremena na vreme nekih i refundacija. Znate, vi sad ne možete da proverite svaki proizvod u kontejneru. To su ogromne količine, znači ogromni broj komada, tu se ide na random. Ali su opet i kineske fabrike bile vrlo, vrlo kooperativne. I ono što na primjer, oni vole da ističu, a nadovezujem se na ono prethodno pitanje, vole da čuju da hoćete da sarađujete sa njima long term. Da hoćete zaista da sa njima radite
dugi niz godina. I to onda pravi jednu drugačiju atmosferu, jer nije čekić biznis jedan puta pa nikad više, nego vi se oslanjate strateški, hoćete s njima da radite, da razvijate, da radite OEM, da, i tako dalje. Znači, tu je bilo tih malih problema, ono što sam rekao već, eto, neuspeh je kad uložite jako mnogo energije, 7 dana, 10 dana, putujem po Kini, uložim neki svoj novac, svoje vreme, dragoceno, a do posla ne dođem. Kažem, nije to izrada ponude, sad sedite za kompjuterom, 7 dana, da. 7 dana, 24/7. Znači, kažem, to je vrlo, vrlo specifično, ali mi smo morali opet iz velikog poštovanja i prema našim partnerima, ali i prema njihovom novcu i prema tome što su nam ukazali priliku. Meni je, na primjer, lično jako imponovalo to što su se ljudi odlučivali da rade sa nama. Mislim, mogu da izbacim samo neku, čisto da ljudi malo steknu uvid u to sa kim radimo kad je Srbija u pitanju. Radili smo, znači, pored ovih svih projekata koje sam napomenuo, i sa Lidlom, i sa Lilijem, ne sa Lidlom, sa DM-om, Lili, Gomex, Univer Export, Sunny Optic, mislim, mnogo, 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 radili smo i mnoge, već sam rekao, opremanje hotela, imamo sjajne partnere u Republici Srpskoj i tako dalje. Tako da, eto, možda sam malo sad nešto... Neko izostavio, ali nema veza. Znači, iz biznisa sa gvožđem i sa ključićima si izašao? Pa jesam. U trenutku kad smo 2017. godine odlučili da više vremena provodimo u Srbiji, ideja je bila, i to se sve do korone dešavalo, da smo bili 6 meseci u Srbiji, 6 meseci u Kini. Jedan od razloga je bio i naša želja da nam deca idu ovde u školu, da imali su, mi svi obožavamo Kinu, volimo Kinu i sve aspekte života u Kini, ali smo želeli i da žive u Srbiji, da ovde pohađaju školu. Tako da onda više nisam mogao da budem u Pekingu sve vreme, a ovaj commodities trading je tražio zaista 24 sata posvećenost. Nije bilo možda toliki veliki broj transakcija, ali količine su velike. Su količine velike, velika vrednost ugovora. Koje su količine bile? Priča se mi baš u odnosu na železaru, koliko železara uvozi, koliko ste vi radili? Pa, železara Smederevo, koliko ja znam, uvozi između 3 i 4 miliona robe. Tone. 3 do 4 miliona tona rude gvožđa. Mi smo kao firma nekih godina prodavali i do 7 miliona tona. A ja lično sa mojim ofisom 1,5 miliona tona. Znači pola količine koju Smederevo proguta za godinu dana smo mi prodavali kineskim čeličanama. Ja sam otvorio možda negde 40 do 50 velikih kupaca, znači čeličana, i velikih kineskih trading houses, znači velikih velikih kineskih kompanija koje se bave trgovinom tih ruda. Nadam se da nismo i u ovom razgovoru do sada mnogo brojeva izbacivali. Nismo, ali zaista nismo. Kad je Kina u pitanju, sve cifre koje se kažu zvuče apsolutno impozantno. Ludo, impozantno. Znači, i evo, iskoristit ću ovu priliku samo da, pošto si i ti pomenuo Smederevo i železaru Smederevo, kad je čelik u pitanju, znači, svi smo učili da je čelik strateški materijal, ako imaš čelik, možeš, znači, čelik se koristi i u građevini stanova, infrastrukturi, vojska, brodogradnja, sve. Svi koriste čelik. Znači, još uvek danas
nije pronađena substitucija za čelik. I ima tu i tamo nekih pokušaja, ali još uvek je imaš čelik, nemaš čelik. Znači, to je jedan od osnova razvoja. Znači, pre 2000. godine, najveći proizvođači svetski čelika su bili Kina, Amerika, Južna Koreja, Japan, Ukrajina, Rusija, Brazil, Indija. I svi su bili na negde oko 100 miliona tona. Znači, proizvodnje. 100 miliona tona. Čelika. Srbija, znači, Smederevo, eto, 3-4 miliona. Znači, 100 miliona najveći proizvođači. U roku od 10 godina, znači, kad se ja uključujem u ovaj biznis, prodaje rude gvožđa, Kina počinje da proizvodi 700 miliona tona čelika. Wow. Znači, oni povećavaju svoje proizvodne kapacitete čelika u odnosu na Sjedinjene Američke Države 7 puta. I što se dešava? Znači, biznis cveta. Gde je ruda? Gde je ruda? Dajte nam rudu, gladni smo. 7 puta povećavaju kapacitete Amerike. Ali do čega to dovodi? Ideja tog mog ofisa je bila i sedište u Pekingu, zato što se od Pekinga 150 km istočno nalazi grad Tangshan, u kome ima 160 visokih peći. 160. U jednom selu, u jednom gradu. Taj grad možda ima pola miliona stanovnika. 160 visokih peći. Znači, vi sad, znači moje službeno putovanje je, sednemo u auto, odemo tamo, uzmemo hotel i krenemo. I u toku dana obiđemo 2 ili 3 čeličane, sad zavisi... Ti si tu njima bukvalno prodavao? Prodavao sam, nudili smo im robu da oni ubace u svoje proizvodne planove tu robu koju smo im nudili. Najviše te robe dolazilo iz Indije. Znači, uspevali smo da imamo nišu marketa, da imamo i najnekvalitetniju robu i najkvalitetniju. Što nam je onda davalo tu neku komparativnu prednost, jer ukoliko je market bio dobar i cena rude, cena čelika išla gore, mogli se tu kupuju kvalitetniju rudu. Ukoliko bi bilo ono što kažu u Smederevu, tiha vatra i ovo, za održavanje minimalne proizvodnje ti treba najnekvalitetnija ruda, jer ti onda to samo, malte ne, održavaš da ne bi ugasio visoku peć, jer ukoliko se ugasi visoka peć, to su milioni dolara da se to posle restartuje. Ali, Jesi išao ti to sa prevodiocem ili kako izgledalo to? Pa da, naravno, ja sam imao tu moje saradnike, bilo nas je tu opet nikad više od 10. To je opet isto specifičan biznis, znači, tačno se zna ko tu robu ima, koji rudnici imaju tačno tu robu i koji su kupci, i mi smo tačno sagledavajući sve te kupce i pričajući sa njihovim purchase managerima, smo shvatali koja njima roba treba, tako da smo vrlo vrlo teško uspevali da im robu prodamo. Ali možete da mislite, znači, kako je izgledalo pričati sa purchase managerima tih najvećih kineskih čeličana, a čeličana koja je kupila Smederevo, Hebei, znači Hebei Iron and Steel, znači Hebei je provincija koja okružuje Peking. Znači, oni imaju 28 visokih peći. Znači, mi smo i njima prodavali robu, ali, na primjer, veliki, prosječni naši kupci su imali po 10 do 15 visokih peći. Ti purchase manageri su donosili odluku za 1,5 do 2 milijarde dolara na godišnji nivou. To su bila prava zatvaranja. Znači, sedite sa čovekom koji donese odluku da kupi 2 milijarde dolara godišnje. Kako izgledaju sad ti poslovni sastanci sa takvim ljudima, gde ti ideš da im prodaš nešto, na kom je to nivou, kako to izgleda? Jer se pije rakija, čaj? Pa sve. Pa, da ti kažem, mislim, ono što je nama bilo od velike pomoći je da, pošto je to toliko veliki biznis bio, Kina ima negde oko 400 čeličana i možda 1000 trgovaca koji se samo time specifično bave rudom gvožđa. Sad, pomislite, pričali smo i o sajmu, znači, za sve robe
onaj sajam kojim sam ja pominjao je sajam, eksportni sajam roba široke potrošnje. Ali znači, vi sad imate jednu tako, tako biznis koji, koji, kakav sajam, zašto sajam te robe u Smederevu kad jedan kupac i oni kupuju ljudi. Znači ovde 400 čeličana, 1000 i mi smo se okupljali po 3 ili 4 puta godišnje se naprave konferencije na koje smo mi svi išli i to je onda bio idealan način za networking. Jedna od čeličana koja je bila nama fokus, znači mi smo ih posećivali regularno na mesečnom nivou godinu i po dana. Oni bi non stop tražili ponudu, non stop nas pitali i nikad... I vi odete uživo tamo. I mi idemo, odemo tamo, primi nas sad neki nivo, zavisi ako je taj big purchase manager. Vrlo retko smo mogli da dođemo do glavnih gazda i do vlasnika čeličana. Znači primite purchase manager ili neki njegov senior, junior staff, zavisi sad kako te. Ali i sad onda mi sednemo tu im nudimo, oni nam pokažu eventualno čeličanu, mi se prošetamo, vidimo sve to, mada posle to više nismo radili. I onda ide ručak ili večera, znači i onda ide. Program. Ide program, znači alkohol, klopa, opet mi došli, zato sam i ono malo pripričao, mi dolazimo da im prodamo robu, onima kakvi, nema šanse da bilo šta im ovaj, bilo šta platimo, vole poklone. Šta ste im nosili? Pa mnogo se u Kini ovaj, poklanjuju ti neki lokalni proizvodi tipa hrana. A srpske proizvode niste probali? Nisam. Rizično. Ali taj već biznis nije imao nikakve veze sa Srbijom. Znači, to nije bio, osim u jednom malom, kratkom periodu kad smo prodavali jedno, nešto vrlo specifično ovaj, iz Srbije, ali to je bilo zaista ovaj, zanemarljivo u odnosu na celu količinu. Znači, tu smo im kupovali ili dobra vina, ili lokalnu hranu. Znači, kad idete iz Pekinga, nosite pekinšku patku, tako? Onu vakumiranu kesi, i to im je najbolje. Kad odete, ne znam, u neki grad na moru, vi kupite neke morske proizvode. Znači, to obožava jednim drugima. Do dolaska, i to je jedan jako čudan period, do dolaska našeg velikog brata Xi Jinpinga, znači predsjednika Kine, na vlast. I njegova ova vlast, evo desetogodišnja, a pitanje je koliko će trajati, jer znate da su Kinezi promenili ustav i da Xi Jinping sada ima mogućnost da vlada neograničeno, znači nema, može do smrti, mnogi analitičari pretpostavljaju da se to neće desiti, da će on napustiti vlast, jer jedan od njegovih velikih legacy je jedan pojas, jedan put, jer tako, i zbog grandioznosti tog njegovog velikog projekta ne želi, i to je mišljenje, da prepusti nekome koji će možda manje pažnje ovaj, i manje sredstava i energije ulagati u to, to kad se sve završi po njemu, te glavni, znači, infrastrukturni projekti, povezivanje Azije i Evrope, on će negde napustiti. Ali još jedna stvar koju je on ovaj, lansirao i po kome će biti pored njegove velike ljubavi za fudbalom, jeste borba protiv korupcije. I mi smo se onda našli u jednom trenutku po njegove dolasku na vlast, a ispostavilo se da je od 80 miliona članova partije, Kineska komunistička partija ima 80 miliona članova, znači 3 miliona ljudi ovaj, bilo procesuirano i bilo kažnjeno zbog korupcije. Mogli ste i dalje, verovatno, ali je to bio primjer. Znači, primjer svima drugima. Sad ste videli o čemu se radi. Mi tada nismo mogli i nismo smeli da odnesemo ni flašu vina. Znači, svi su nam pričali, nikako, ništa. Poslovna zgrada u kojoj smo mi bili, jedno onako iconic buildings, chocolate building, city building u Pekingu, svake godine bi nam management zgrade davao poklon svim stanarima, vino, bombonjere i tako dalje, kalendare te godine, a to je puklo negde u oktobru, novembru, nisu nam ni kalendar smeli da daju. Znači, to su te velike kampanje koje Kina sprovodi i onda jednostavno brutalno je to sve stalo i onda posle 2-3 godine evo ih ponovo... Patke. Ponovo sve... Darovi. Ponovo sve kreće. Tako da, ovaj, ali ovaj... upornost
upornost, ovo, vraćam se na ovo tvoje pitanje, kako doći do njih, upornost, dobro poznavanje, preciznost u ponudi, oni su, i pretpostavljam, i ako si i ti imao neka iskustva sa njima, vrlo su predusretljivi, daju informacije brzo, precizno, tako da smo i mi to morali sve da radimo, i da eto, dobro sagledavamo tržište, mi smo, to bi možda moglo da bude interesantno, očekivalo se od nas da barem sat vremena, ako ne i više, čitamo svaki dan. Znači, mi smo plaćali informacije. Plac, MySteel, U-Metal su ogromne platforme koje su svaki dan davale predviđanja, analizu tržišta. Mi smo uvek pokušavali da naravno, i to je jedna od bila big game, da od tih supplyera informacija, znači od tih analitičkih kuća, dobijemo što više, a da im nikad ne kažemo po kojoj smo mi ceni prodali robu. Jer to nije, mislim, jednostavno nedopustivo, a to njih interesuje. Jer kako da formiraju tržišnu cenu proizvoda za taj dan, referentnu, ukoliko ne znaju koliko je ko prodao. Logično. Tako da je bilo to je bilo jedno izuzetno iskustvo, ali vrlo ogroman pritisak, jer radite sa robama gde se cena menja svaki dan. Znači, ukoliko imate, ajde da kažemo, 170.000 tona robe, cena se promeni za jedan dan. Znači, na dole. Vi gubite 170.000 dolara. Po sledećeg dana 2 dolara. 340.000, na onih 170. Turbulentno. A spomenuo si sad... A isto tako ide i gore. E sada, risk management firme je bio doveden do perfekcije. Po meni, izuzetno dobar risk management. I tako dalje, i tako dalje. Ima mnogo drugih biznisa koji su less frustrated. To, a spomenuo si čitanje i knjige, šta bi preporučio, šta je na tebe ostavila? Čitaš uopšte biznis knjige ili... Pa evo, pošto smo sad pričali o ovome, kad su futuresi u pitanju, tu je knjiga koja je kao biblija tog i govori o jednom vrlo interesantnom eksperimentu vezanom za commodities trading i za futures, a to je The Way of the Turtle, kornjača. Curtisa Fejta. I cela priča je sa, i postavlja osnovnu tezu, da li na tom futures marketu treba da se trguje mehanički, to jest, ne bih rekao algoritmom, ali da se pridržavate pravila i da stalno po istom principu na dugi rok proizvodite vrednost, ili da pokušavate da sagledate budućnost. Znači, da li možemo da znamo šta će se desiti u budućnosti? Ima još jedna knjiga, Black Swan, znači, koja govori... Od Taleba. Da. Stavit ću sve u opisu. Samo se vrati u špekulacije da li će biti rata u Ukrajini ili neće. I koliko je ljudi moglo da zaradi ogromne pare 9/11, da si znao da će se desiti 11. septembar, ili tako? Znači, to su ti black swanovi u svetskoj ekonomiji koje vrlo mali broj ljudi, i to je glavna teza, da vrlo mali broj ljudi zna da će se to desiti. A sa šta ako se to desi? Znači, risk management i tako dalje, i tako dalje. Znači, to su neke knjige iz... volim, ali mislim da tih knjiga nema mnogo koje govore o nekim biznisima, ali zaista iskreno. Ja se nadam da sam bio iskren koliko sam mogao. Sigurno mogli smo još da pričamo, ima tu puno stvari, ali na primjer, jedna divna knjiga koja objašnjava biznis restorana i rada je Kitchen Confidential,
Antonija Bourdain. O, ozbiljan, da. Ozbiljan igrač, ozbiljan, ovaj, nažalost, preminuo je, izvršio je samoubistvo, ali on je, ono što se kaže, do koske objasnio i prvi objasnio zaista šta se dešava u kuhinjama. I u tom biznisu. U New Yorku, u Chicagu. Znači, i mislim da nema tako mnogo tih. Bez dlake na jeziku. Bez dlake na jeziku. Ima njegov srednje pečen, to sad završavam. Tako je. Ozbiljna glava. Ozbiljan, ovaj, i naravno napravio je, ja mislim da je posljednji njegov angažman bio za CNN i ti njegove ovaj, emisije. Layout je bio. Da. Jeste, te njegove emisije o kulinarstvu su zaista bile i politika i ekonomija i onaj njegov spektakularni ručak sa Barackom Obamom u Vijetnamu i tako dalje. Ali, kažem, iskrena knjiga o biznisu, ja, evo, čisto da ti kažem, ja pokušavam da saberem svoje misli. Napisao sam u posljednjoj fazi knjiga o tom mom putu oko sveta, gde pokušavam taj jedan svoj vrlo važan aspekt života, putovanja. Piše mi dosta o Kini, pokušat ću to da... A knjiga nije još izašla? Nije još. O Kini piše mnogo. Počeo sam jedan YouTube kanal, China Within, jer volim da snimam China Within na YouTube-u i stavljam tako male klipove od minut do pet minuta života u Kini. A gde ljudi mogu da stupe u kontakt s tobom ko ima pitanja neka za tebe, da stavimo mail u opisu? Pa može, molim te, evo stavi mail. Firma je Starlink Enterprise Limited, imamo website, firma je registrovana, jedna u Hong Kongu, jedna u Singapuru, imamo predstavništvo u Pekingu, imamo firmu i u Beogradu, San Joy se zove, tako da svi koji su zainteresovani da imaju bilo kakva pitanja vezana za Kinu, ono što, kako ti kažem, najmanje volimo je da nam se javljaju ljudi koji imaju probleme, znate, jer to nam je svih ovih godina bilo najteže, zaista. I biznis i pogotovo sa Kinom, i pogotovo ako su ljudi i neoprezni i malo sve to shvataju prelako i ne obrate pažnju na sve detalje, dolaze u probleme i onda nas kontaktiraju, a to sve u Kini je dosta teško, pogotovo ukoliko ste izvršili kompletno plaćanje, refundacije, znači advokati, i mi smo i u jednom i u ovom drugom biznisu i u biznisu commoditiza uvek pokušavali ono da ne dođemo do sudskih procesa, i Kinezi ih ne vole jer smatraju da u tim saradnjama kad dođete do sudskog procesa sudija mora da donese odluku crno ili belo, a onda više saradnje nema. Znači uvek je bolje iscrpeti sve moguće mogućnosti i dogovoriti se nego otići na sud. Ali kažem, svi koji imaju bilo kakve... Stavit ćemo mail u opis, neka pišu. Zoki, hvala ti što si bio gost, što si podelio svoju kinesku priču. Ostavili smo malo materijala i za sledeći put kad budeš došao. Tako da, hvala ti još jednom. Evo, hvala ti veliko. Ja sam... Veliki ljubitelj tog kanala, to mi je omiljeni kanal na i podcast, pogotovo od vremena kad ti je gost bio moj dobar prijatelj Stefan Gajić. Sjajan je bio Stefan, od tada sam zaista... Od šest epizode. Sjajan Stefan, Stefana sam upoznao u Kini i on je proveo nekoliko godina u Kini. Ostavio divan trag i on tamo svojom neverovatnom energijom, lucidnošću i tako dalje. Sreli smo se posle i na jugu Kine u Shenzhenu. Evo i pozdrav Stefanu i tebi. Samo nastavi ovako, sjajni su ti gosti. Bilo mi je čast da pored svih tvojih prethodnih gostiju, evo i ja podelim svoju priču i eto da nadam se da ukoliko će drugačije razmišljati o Kini, o divnom kineskom narodu, moram to da kažem, i o ovom mom iskustvu, i mislim da treba, da je Kina budućnost.
i zato nas sve više ima svake godine. Rekao sam negde već oko 20.000 naših ljudi živi u Kini i radi i mislim da će taj broj samo da raste. Raste zajednica. Hvala ti. Hvala, a mi se vidimo u narednoj biznis priči.